U ovom klipu će da reagiramo, to jest ili kao što bak kaže, kao reakcija na balkanskih distrakove. Kao prvo, da ne bi zaboravio to, kao i uvijek, izvinite ako vam smeta ovo tu svetlo, to jest ovo to. Koliko vas snima uživo je, ono samo lako tu da prekrijem. Tako, ovdje profil, izvinite. Tu mi zapratite na Instagram, okej. Ok, samo sam to obavestio, ok. Sad idemo na YouTube. Jo, koliko je sati ovo? 10 sati, ne veze. Opet moram da vraćam ovaj facecam. Jako varnja, znači njega sam gledao. Vidim da malo sam tišu iz kadra. Znači njega sam gledao, znači... Evo gledajte ovo, znači samo gledajte. Bistek na Meku Batu. Batu. Si luka, misliš da si faca? Posle ovog disa ćeš da budeš obična maca. Ovaj dis je jak kao sunce zrak. Kad te udari tebi pašće mrak. Jaj, vidimo što je ovo. Ljudi, u današnjem klipu ćemo pokazati dan prosječnog gamera, pa da krenem. Naravno, gamer kad ustane uvijek ide na svoj telefon. 2%. Gamer čim se probudi ide na Instagram. Gdje je najjače? Sad sam ga napunio očima. Dobro, evo ga. Gdje mi je Instagram? Gamer je ljut zbog Instagrama i onda ide na komp da igra CSGO. Koji ga još više ljuti? Zatim gamer odlazi u kupatilo. I namješta frizuru. Šta namjesta fizuru? Čekaj, možda... To ne ide. Čekaj. Evo ga, čekaj. I namješta frizuru. Fizuru. Da, baš frizuru. Paraj dalje. Neće da jede jer igra CSGO. Jako me dođe da jedeš. Neću. Pusti me, neću, sad moram da igram Counter. Šta igraš Counter? Tako sam ga čuo. I dok ne padne mrak, samo igra komp. Joj, brate. Koliko da traje? Pa zatim leže u krevet, naravno sa svojim telefonom. Kaže se dičao broj čovjek. Ljudi, to je to do ovog klipa, ja se nadam da Aj, ste molim vas, uživali. moram Ako vidjeti da... jeste, Brate, ljudi, brate, dajte meni podršku. Dajte njemu. What? Šta je? Šta je skrivo ventilator, šta? Vidite ga, dužan kukurac. Srajem se. Kako izgleda? Evo, dosta da se izlučio. On je me motim!
si, šta je? Desi. Aj, čao, vidimo se. Aj, beži. Čovječe, šta je? Šta je? Ništa ljudi. Da ne dužim ovaj klip 100 godina. Ok, samo lepo da se ne... Ovako. Da ne bi dužio klip još mnogo, ostavite naravno like, share i što sam uradio kod sam pijen. Ovako. Like, share, ovako, share. Ostavite like, share, subscribe i komentar. E sad. Znači, pošto vidim da je ovaj jako varmi, znam njega uživo. Znači, znam ga ovako, još mi se pa, znam ga ovako uživo, pitat ću neki dan njega kada ga sretnem, da je malo da podršku, ali ne važno. Ok, ali, ako pređemo barem, koliko lajkova? Bar 5. 5 lajka, znači ja sam zadovoljan. Nastavljamo dalje. Joj bože, znači koliko mi spava. A sad je 10 sati i 33 minuta. Ne razi. I to je bilo to za ovaj klip. Vidite, da, ajde bolje. To je bilo to za ovaj klip. Vidimo se sljedeće. Poz.